To stvarno nije humano, vidi. A rekao, stvarno nije humano. Eto, tako, ajde da nastavimo, da pevamo. Još jedna stvarna zvezda na nebu. Evo je gospodin Milan Kovalović Topalko, nastavlja da se družimo. Žurka, najveća žurka na Balkanu i u Bekovcu. Po prizoro neću kući skoro, beže život prolazi mi sporo. Ja pukni sada i će srce pući, srce pući sobnje tugujući. Ede samo na dobro. Će svanu skoro. A u pisku mažu. Iće mi je vrata bro. Ide kući, a peti se čuju. Da li oni sa mnom zatuguju. A gdje ovo sad?